Zdravo svima ljude, moja ime je Lena i danas kao što vidite po naslovu, danas radim šta radim kada mi je dosadno. E sada, ako vam se bude sve dobro video, obavezno ga lajkujte, komentarišite ga i prijavite se na moj kanal i zapratite me na Instagramu Lena donje crta Tiklić, a Stefana ću vam reći kad je sad pozovem, pošto prvo to uradim kada mi je dosadno. Halo Stefana, hoćeš kod mene? Ajde, sad dolaziš. Važi. Ćao. Okej. Sad će Stefana da dođe, pa ja vam se javljam kada budem došla. Naravno. I reći ću vam kako se zove na Instagramu. I nastavit ćemo video. I evo je, Stefana došla nam je. Kako se zoveš na Instagramu, gospodjice? Srce donje crta, aurora donje crta, 11. Da, srce, da rekao je. Da, i danas radimo šta radimo kada nam je dosadno. Prvo što radimo, kao na što ste da videli, Stefana je došla. Koliko sam više od tebe. Da, prvo što ćemo raditi, ćemo da slažemo. Nećemo, uzet ćemo neku drugu. Da. Ima što kupak. Gdje je slakarica? Sad ćemo mi to da vidimo. Da li ima neka društvena igra. Sad ćemo da donesemo Uno! Evo nas. Uno, Uno, Uno. Igrat ćemo Uno. Možemo da snimamo koliko hoće. Ko miša? Ko prvi? Ja. Jel ti? Ja sam gost. Ne, ti si gost. Da. Bože, pošto sam ja skoro pa... Ajmo, ko pobedi jednom u papir kamen, maka za on. Prvi. On i meša i igra prvi. Da. I da. Ajde. Ajde, igrat ćemo dve partije. Jednu. Rekla si dve. Jednu papir kamen maka za. Da, jednu papir kamen maka za, ali dve uno. Da, partije. Ajde. Papir kamen maka za. Uvijek je pobedim sa papirom. Ja mešam. Jer ja uvijek stavim kamen. Da, pošto uvijek mislim da ću staviti makas. Tako. Tako, c. Dosta smo prošli. Jedan, dva, tri, četiri. Prebroj. Stavit ćemo tu. Koliko imaš? Sigurno više od šest. Tri. Pet, šest. Znači ovo. Sedam. Šest karta. Šest karta ćemo, Stefana. Vidim. Jedan, dva, tri. 4, 5, 6, 7. Onda mi daj još jednu. Sigurno odvojila neku slabu. Mogu da se hladim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šestkinja. Idemo! Što to radiš? Eto, ta četvorka koja se okrenula. Jesi videla? A da, ja prva. Izvoli. Ajde. Ajde! Dobro, tako udalji se od kadra da nas niko ne gleda. Ne, menjam smjer. Dobro, menjaj, menjaj, samo ti menjaj. Sama si sebe napravila zamku. Moram nešto smisliti. Na, na, na. Nećeš. Jesi mi
videla. Urerere. Evo ti. Ili fazle. Blokiram. Koji zadnji broj? Ja ga nemam. Sam sam sebe napravila. Sam ko. Ne. Uno. Ali si se spasila, ali ovaj put samo. Obećavam ti. Ništa važno. Evo ti ga. Uno. Nisi rekla uno, vučeš dve. Uno. Nisi u biru odila rekla. Uno, rekla sam. Učem jednu. Vidjela sam ti svakako kartu. Nemam. Baš. Ja sam zela na nula. Nula zela. Lino! I ti si kod mene radila ovo liki špil. I to dva po šip. Šip, špil, špil. Mi učeš da pravimo? Nikad. Uvijek kad je našto u vezi uno ti nećeš. Još jedno, ti si pobednik tipa. Agrej, judi daj. Sedam. Ti meniš. Dobro. Mi ćemo dužiti igrama. Wow. Ajde! Ja i da, ja prvo. I vidjela si karte. Imam, ali da imam. Ova, dobro. Kako ona Tara iz Brawl Starsa. Uno, menjamo žutu. Uči četiri. Sada se radi. Skart. Nešto. Koji sad bacim? Bilo koju, zato što pogledam. A ti si me rekla da menjaš žutu. Ne, tako da žutu. Aj. Samo da vidim kako ću. Menjam. Sad ću da ti kažem u. Uno. Stani, možda imam.
Kakva šteta. Videla sam ti. Šta? Da menjaš boju. Ne. Onda je... No. Prođeš dobro, pa štaš. Šta ko daje. Možda i ja se to otkud znam. No, daju se karte. Menjamo zeleno. Menjam smer. Uno. Sama si sebi napravila problem, Stefana. Uno. Uvučeš četiri. Ne možeš. Ne. Može i onako. Stefana, ja sam isto rekla, onda ću da stavim zelenu i ti si rekla, ne možeš, moraš onako kakva je zadnja bila. Ne može, gotovo. Ne može, ti si meni tako sam... Dobro, učeš četiri. Učem četiri. Moram te da je neka jaka. Evo, pomogu se. Blokiram. To je to, ajde. Ne, kad sam to opet blokirala, moram da vučem, kada nemam. Dobro, će bila i ovo. Blok... Pa sad sam stavila. Moraš crvenu, mislim plavu. Ajde. Uno, blokiram. Uno. Pobednik. Pa što, jedan. I to je druga tura. I dalje. Možeš ovom gumicu? Ti si nekom ljubičastom. Ne, sa tom sam. Onda si sa tom. Stefana, otvoren je sok. Tamo na terasu. Nije. Svakako trebaš da ga izneseš. Hoćeš da ga unesem, a ne iznesem. Da. Pa izneseš iz ove terase. Mašna. Pumba. Čekaj, ćemo sad da sikrimo. Ne. Stefana? Mani se više nas. Ti. Please. Mini. Najmanju. Ono koje jednu staviš, pa dve ovde, pa jednu, pa... Pogledaj, Stefana, ovdje staviš ovdje, pa staviš jednu, pa ovdje. I bit će ti ovolika mala. Samo staviš ovu, ovdje jednom i ovdje jednom, i onda staviš i onda ovdje jednom. Dobro, ako mi se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite ga i prijavite se na moj kanal. Ćao. A nama je još dosadno. Tako da ovaj video nije uspao.